Ya que nada. No, then if the tables were turned, I would show you no mercy. Najbolja muzika. Da. A sad će se kad imam takav login screen, ono. To su bilo vrijeme kad su svi trudili donati. Ono je sad ove gluposti meni u kojem je puno zanimljeno. A šta ćeš? 9. juna će da bude ono za pool party. Za one kutije i ono. To će vjerovatno izbaci gori. 100%. Na prvi veći pečko izbacuju. A to je mali peč tad. Posle toga ide veći peč, kad će da ubaca ovu rog. Pa nije mali. Kako mali peč? Misli to mali peč, ono samo kad promene čempiona što ima svake nedelje, pa niko više ni ne gleda. Pa veći peč oni hoće za ovog novog čempiona, za ovog Belueta. Treba da prođe još malo. Nije još testiran na kompletu na PBE. Ja vidio sam sad neki snimak na neku onom projekti studu, jebote kako bije sa ovim little tempom, bro. Bode bude zvuči. Da, još damage njoj skeluje sa tech speedom. Još bolje. Još i to fali. A, šta ćeš? Opet na top za šibanje, a? A, da. A, o, njih suve. Jedan. Au, zašto bih ono nam gore manijač? O! Ne! To! Pa to je bilo kad sam pogodio stack, ali kad me on vukao, to nije bilo onda. Može. Šta je on umislio? A znaš šta je najgore? Što je on vidio da sam ja bacio vark da taj žbun? To mi je najgore, brate. Nice, kad ne razmišljaju to. Što bi stao uopšte kad vidi da naš čet? Pa zna, možda nije ni vidu. Ma vidu je, bio je Vard. Kad je on je bacio, kad je ono tebe pogodio. Ne, kad je... Jelićev, ne mogu. Imaš flash, ne? Ne, malo pre sam. A troje ih je dole! Vayne je dole sa kim s njim, a? Uff, Fed Bob. Poverovan. A da, izvini, zaboravio sam. Nisam, razmišljao sam... Da sam mogao da ubijem ovu Vayne malo prije da sam imao Ignite. Pa je gore, gore su ova i eni, da, znači nautilo se dole. Najjači skin za Veigera i dalje stojim pri tome. Za Veigera mora bi da ih vidim sve iskreno, ne znam na pamet. Baš sve. Ali jeste jedan od najboljih sigurno. Ovo moj je Legendar. A dobro, nebitno što je Legendar imao bolje skinove ovako. Naprimjer, on zadih skinove je Legendar i brat ima malo bolje skinove. Ali si njima dva Legendar je to onda ono. Znaš, mora bi da porediš oba Legendar je. Pa ne bi mora Legendar i nego sve skinove. Ne, nego kažem za to, ako naš se ostavi na njih dva, da, ko je bolje ta dva?
Ne, sjela sam. Pušta sam žgun. Uff, ma da li. Pičkic. You saw nothing. You saw nothing. Ajde, ispoštite ću. A ako razumeš pogao, nemoj da je bilo čo, ne znam. A dođova sam ga nije, i u svojom nego sam ga dođova. Ajde Vayne, odjebi molim te, ostaj me da se recallam. Svojom dosadan čempion je već. A mora Likuša da smara, mora da je negodni. Ajde tu. Opa. O tome nisam razmišljao. O tome nisam razmišljao uopšte. Što je glupa ova Vayne, brad. Stoji u mestu i šibat umjesto da dođu je vrbar. Ne vez, može. Asistovi. Ja, ne. Jebi ga. Nisam mislio da je toliko bilo da je napadne, brad. Imam 69 stack, sad imam 70. Ovo neki Vayne ima. Šipu ga. Kako je povučen nazad od dvog stana. Možda mi ga duči. A sam umro na početku, da. Jer sam zaboravio kad sam umro od ovoga što se dešao. Ja sam moram Kenana nekako da... Samo mogu da nam je dugo opisao. Ne veš. O! A možda ga duva. Ne znam šta je problem. Interesant. Imam ceo luden sa podem sad. Imam ja. Ali nećemo, daće mi još malo šanse. To ću opudoliti na ovaj. Neću stupiti. Ja bih ga čofi ti lupaš ovog umjesto Vayne da lupaš. Još iskričiš kad zvuk da mi. Jebem ti. No ne mora Vayne lupa, možda nestam kad dosta. E Vayne ima 3-3, nije došto toga. I ovo ima 2-4. Evo mi gleda smo 3-2 proti kada. Ne, nema na loškoj, nego jednostavno smara, dosadne kako igre. An enemy has been slain. I am stern.
is wearing thin. Would you kindly stop? No. No. Stalno pokušavam da ga baitam nekako ono s ovim. Jebem ti mater. Ma da! Ok, ona ima taj... Tumble kao. Oho. A to je naše zve. Onda... Ne znam ni ono, šta je gledao. A ne, ne, uvijek se. Uvijek se. Šta ti gledao? One shot-o sam je. Doviđenja. E, nemoj tako, pogodio sam i ja. Da, ali od onoga što je ostalo, kažem, za to. A to da. Jedno, nemoš ti preživi, nemoš. Jedno R je bilo dovoljno. Ja, ja sad imam AP, a koliko neki čempion imaju sa dva itema. Koje dva itema će ofetiti? 3 ili 4 itema. A, dobro. Pičkica malo. Vegeta. Ne vidim da sam bio u range-u, ja da bih bio. Mogu, imao sam ovo ja da bih bio. A kad sa mnom ide nevidljivo? Go. Oću ja tu da se rikolam, ne. Mnogo ja tražim. Kjevi. Te bole ovo. Kill je kill. Ja sam gađao što je Varus i nekako sam prvo ubio ovog. E, a jesi ti zadio ne kviz ono? Što sam ja dobio kod tih? No nis. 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 Mislim, ja nisam ni očekio, tamo je pisalo ono kao naš post. Ono. To je jednostavno kao bio giveaway kada odrediš kviz. Al sam dobio ono. Dobio sam. Opa. Ej, jebi. Ja. Op. GG. Eee, znum. Jako sam je ubio za kraj, znači. Jebi, smo. E, baš to što ti piše. A da, ubio da sam. Baš to što ti piše u opisu akaunta, smrljivko. Hmm.